Ove godine broj škola koje su uključene u projekat učeničkog preduzetništva koje podržava vlada Norveške smanjen je zbog smanjenog obima sredstava kojim se finansira, ali je Paraćinska tehnološka škola ostala u njemu kao jedna od najboljih koje ovaj projekat sprovode. Sam program se sprovodi u Srbiji od 2002. godine. Norveška organizacija Binsimešičan program se je dovela praktično taj program ovde. Mi smo umeđu vremenu povećali broj škola, u startu je to bilo samo nekoliko, ali se naravno donacija vremenom smanjivala i poslednja godina kada je bilo programa bilo je 55 škola uključenih, takvih donacija više nema u tom obimu. Za ovu godinu projekat smo zadržali, ali u manjem obimu što se broja škola tiče. I ove godine, ove školske godine će biti uključeno 12 škola iz cele Srbije. Po nekim našim kriterijumima, u tome koliko dobro sarađujemo sa školom, nastavnikom, mentorom i učenicima, odnosno o njihovom zalaganju, mi smo naravno uključili i tehnološku školu, zato što su oni možda najsvetliji primer kako treba voditi ovakve vrste programa u srednjim školama. Posebno da istaknem i tu saradnju i sa direktorom i sa nastavnikom, mentorom, zato što fenomenalno razumeju koliko su ovakvi programe korisni učenicima i kako to treba raditi sa njima. Tako da ove godine program jeste u smanjenom obimu, ali je potpuno ista svrha programa, znači da učenike praktično naučimo nekim novim znanjima i da razviju neke nove veštine vezane za preduzetništvo koje sutra mogu da im pomognu da samostalno započnu svoj posao. Profesorka Šumadinka Milenković, mentorka u projektu učeničkog preduzetništva, ističe njegovu višestruku korist za učenike koji učestvuju u njemu. Najpre da kažem da smo mi kroz ovaj projekat učeničkog preduzetništva prosto povezali predmet preduzetništvo koji inače držim kao redovni nastavni predmet u školi i gde smo sva ona znanja koje su na tom predmetu učenici stekli pretvorili u praktičnu izradu proizvoda, jer učeničko preduzetništvo i suština tog programa je da oni nauče kako da naprave proizvod, kako da naprave dobru prezentaciju, kako da izađu na tržište sa svojim proizvodom, znači da budu konkurentni, prosto se pripremaju za jedan stvaran poslovni svet i te njihove veštine koje su im potrebne da bi bili uspešni u poslu. Na početku ove školske godine ponovo vlada veliko interesovanje učenika za uključivanje u učeničko preduzetništvo. Ti neki rezultati koji su postignuti i te prethodne generacije koje su stvarile i u stvari preporuka svim sledećim generacijama i to ćete vidjeti na kraju i po broju učenika koji su došli da oslušaju ovu prezentaciju. Koliko će preduzeće biti, to ćemo vidjeti, jer svi oni imaju poslovne ideje, napravit ćemo selekciju, izabrat ćemo one koje su zaista dobre, jer baš zbog tih rezultata koje imamo iza sebe, to nam je u stvari jedna obaveza više da imamo dobru poslovnu ideju i da obzirom na smanjeni broj ove škola, ove godine budemo, ako ne prvi, ona među prvima. Svoje pozitivno iskustvo koje je stekla u ovom projektu iznela je i Katarina Mihajlović, sada učenica četvrte godine, koja od pre dve godine aktivno radi u učeničkom preduzeću. Pa nama je program učeničkog preduzetništva bio jako koristan, prvenstveno za neke odluke šta ćemo posle škole. Na neki poučan način kroz timski rad nam je pokazao u stvari kako može jedno preduzeće da funkcioniše, kako se izrađuje biznis plan, prezentacije preduzeća, šta je konkurencija, tako da nam je to dosta bilo korisno svima. Za sve učenike tehnološke škole zainteresovane da se uključe u učeničko preduzetništvo, danas je održana prezentacija na kojoj su detaljnije mogli da upoznaju smisao i shvate korist ovog projekta.